Sada pričamo o zdravlju, daj krv, pokloni život, parola je Zavoda za transfuziju krvi koja stoji na transfuziomobilima ovih dana. Jedan od tih, od sredine juna, često bude i u centru Novog Sada. A gde će na terenu ekipe Zavoda za transfuziju krvi biti danas i narednih dana, reći će nam naša dežurna novinarka, reporterka jutarnjeg programa, Milana Kvrgić. Milana, mi smo čuli u prethodnom uključenju koliko vrućine utiču na rad ljudi na otvorenom, sad verujem da utiču na sličan način i na terenski posao Zavoda za transfuziju krvi, pa da čujemo i te detalje. Upravo tako, vrućina ova 35 plus stepeni i tekako uticala i kada je u pitanju akcija davanja krvi u samom centru grada. Juče je ta akcija otkazana zbog vrućina. Negde su nam rekli u Zavodu za transfuziju krvi Vojvodinu, u kojem se mi trenutno nalazimo, da nekako kada krenu te visoke temperature bude manje davalaca na terenu, ali evo zato je zavod ovde od samog jutra pun. Kraj mene je Zorica Bijelić ispred Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine, koja će nam reći prvo što se tiče samih zaliha krvi. Koliko u ovom momentu imate i da li su neke krvne grupe deficitu? Dobro jutro, dobrodošli u naš Zavod za transfuziju krvi Vojvodine. Pa evo, leto je već uveliko u toku, u jeku, vrućine su velike, ali naše zalihe krvi su za sada stabilne. Međutim, to već može sutra da se promeni, zato je potreban visok odziv davalaca krvi, kao što ste videli sami, nama su od jutra spune prostorije, baš iz tog razloga ljudi vole ujutro da dođu da daju krv i na taj način mi obezbedimo dovoljno krvi za taj dan. Nama je i dalje potrebno 200 do 250 jedinica krvi svakoga dana. Naše zalihe krvi, kao što sam rekla, jesu stabilne. Možda manje je na raspolaganju A krvna grupa, za sada pokrivamo sve potrebe pacijenata, ali ono što je sigurno uvek potrebno, to su trombociti. Jesu manji odzivi davalaca na terenima, ali, kažem, najviše su nam potrebni dobrovoljni davalci krvi trombocita, a to može samo u Zavodu za transfuziju krvi da se uradi i svi su dobrodošli. I redovni davalci krvi i davalci krvi koji će dati trombocite. Mi negde u ovim uključenjima ovog jutra razgovaramo, s obzirom na to da je plus 35 stepeni napolju, da nekako utiče ove vrućine i tekako na terenski posao, utiču li na vaš radnik, evo, otkazana je akcija juče u centru? Jeste, pa mi smo pratili prethodnih dana akcije davanja krvi i u početku dok nisu bile tako velike vrućine, mi smo imali 30 dobrovoljnih davalaca krvi, što sasvim za taj dan, za to radno vreme, posle podne, korektno. Međutim, prethodni dan, znači ne juče nego preključe, mi smo imali svega 10 dobrovoljnih davalaca tu i nekako smo juče odlučili da, obzirom da su nam zalihe krvi za sada stabilne, vrućine velike, da otkažemo tu akciju u samom centru grada. Međutim, naše prostorije ovde u Zavodu za transfuziju krvi su bile otvorene do 19 časova i ljudi su dolazili ovde, ovde ipak bolji su uslovi, naravno, u samom zavodu nego u mobilu u centru grada, gde je na samom asfaltu pa bilo i 50 stepeni. Evo da pohvalimo Novosađane, od ranog jutra su ovde. Procedura traje kratko, je li tako, da im kažemo ovde u ovoj prostoriji se obavlja, popunjava se formular? Popunjavaju upitnik, naravno, taj upitnik je potrebno samo iskreno odgovoriti na sva pitanja, ima ih neki 26, naši to dobrovoljni davalci već dobro znaju. Zatim se odredi jedna kratka analiza krvne slike, odredimo krvnu grupu za one dobrovoljne davalce koji prvi put daju krv, posle toga se ide kod lekara na pregled i samo davanje krvi traje 3 do 7 minuta, tako da apsolutno nakon toga se ide na zahvalni obrok, nekih pola sata, 20 minuta bi trebalo da odvojite da date krv. Je li sad davanje krvi, odnosno da li ove vrućine utiču na davanje krvi u smislu da treba nešto da pre nego što dođe ovde građani negde posle ove vrućine sednu, ohlade se, rasklade se pre nego što daju krvi ili ne? Sve to mogu kod nas u Zavodu za transfuziju da urade ili na našim terenima koji se održavaju u Vojvodini, ali u Crvenim krstovima, znači isto u prostorijama. Dobrovoljni davaoci krvi samo treba ovde da popune, kao što sam rekla, upitnik, dobiju od nas rasklađenu vodu, nakon toga idu na davanje krvi i opet popiju vodu, pojedu sendvič, naš zahvalni obrok i to je dovoljno. Samo posle toga ne treba se izlagati nekim fizičkim naporima, ali kažem, to je opet standardna procedura nakon svakog davanja krvi. Gde su ekipe ovih dana na terenu i gde će biti? Naše ekipe su svakodnevno na terenu. Danas imamo 4 mobilne ekipe na terenu. Jedna ekipa je u Somboru, jedna je u Pančevu, u zgradi NIS-a. Treća mobilna ekipa je
u Beški i četvrta mobilna ekipa, samo da pogledam, je u Somboru. Ne, to dosta ekipa. Evo sad, da čisto za kraj kažemo, koliko ste u prvih 6 meseci prikupili jedinica krvi? Pa moramo da se pohvalimo opet sa rezultatom. Mi smo za prvih 6 meseci prikupili 27.000 jedinica krvi, što je zaista za neki 2.500 više nego prošle godine za prvih 6 meseci i zahvaljujući našim sugrađanima, ali i svim davaocima na teritoriji Vojvodine, možemo da kažemo da je to zaista neočekivano veći broj jedinica krvi, ali i svedoci smo nekih nemilih događaja u prethodnom periodu koji smo imali i tako da su se dobrovoljni davaoci odazivali zaista u većem broju, su bile potrebne jedinice krvi. Ali ono što je važno, nama je krv potrebna svakoga dana, ne samo kada se desi neki strašan događaj, nego je krv potrebna svakoga dana za pacijente, ali naravno tu su dobrovoljni davaoci da nam u tome pomogu. Hvala Zorice i hvala na ovom podatku koji ste izneli, zaista nas je obradovao i evo neka to bude poruka da svakog dana je potrebno davati krv i da jedna jedinica krvi može spasiti čak 3 života. Tako je. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Eto, dakle, sve pohvale kada su u pitanju Vojvođani, kada je u pitanju davanje krvi, evo čuli ste koliko jedinica krvi je prikupljeno, za svaku pohvalu, evo aplauz za sve oni koji daju krv, koji nisu još uvek dali krv. Evo imate priliku da dođete ovde u Hajduk Veljkovu 9A u Novom Sadu i da u Zavodu za transfuziju krvi Vojvodine date krv, a ukoliko ko ne stignete, znači možete i na terenu, čuli ste Zoricu, gde se sve ovih dana i gde će se nalaziti ekipe na terenu. Toliko od nas za ovo uključenje. Tako je, hvala Milana, bravo za sve humane Novosađane, Zavod za transfuziju krvi Vojvodine, Hajduk Veljkova 9A, radnim danima od 7 do 19 časova. Eto, neka bude vaša adresa.